Dragi naši pacijenti, imamo jednu novost za vas. Naime, uskoro u ordinaciji DR Lulin ćemo početi sa ugradnjom keramičkog implantata. Ove godine fabrika Neodent izbacila novi implantat koji je proizveden od čistog cirkonijuma. Naime, ovo se proizvodi u Nemačkoj i to tako što se smesa, plastična smesa od cirkonijuma ubrizgava pod velikim pritiskom u kalupe. Na taj način dobija se izuzetno velika preciznost i nema odstupanja uopšte u dimenzijama. Kao što sam rekao, interesantno je da je implantat potpuno bele boje i suprastruktura koja dolazi na njega je isto tako bele boje. Raniji cirkonijski implantati su bili jednodelni, znači onaj deo što viri, što možemo da vidimo u ustima i onaj deo što u kosti su bili potpuno spojeni. Sada imamo dva odvojena dela, jedan koji ide u kost i preko njega se malim šrafićem fiksira ova suprastruktura ili abatment, koja je isto napravljena od cirkonijuma bele boje. To nam je dosta značajno, zato što možemo da ukusimo implantat, možemo da izbegnemo sinus, možemo da izbegnemo nerv, postavimo ga pod uglom i taj ugao može da se ispravi tako što ćemo staviti ukošenu suprastrukturu gore i gornji deo koji viri ustima izgleda pravo. Znači, proširene su indikacije za ugradnju ovog implantata. Ono što je posebno bih želeo da istaknem, to je da ta bela boja ima visok estetski rezultat. Ponekad, kada je kod pacijenta zubno meso izuzetno tanko, mi kažemo kad je biotip gingive izuzetno tanak, hoće implantat da prosijava. I kad je kost tanka također, kada postavimo titanijumski abatment ili suprastrukturu na implantat, hoće nekada prosijeva sijeva boja ispod zubnog mesa. Pogotovo ako se radi o prednjim zubima, gornjim prednjim zubima. Kod belih implantata i belih suprastruktura to nije slučaj. One su iste boje kao što je i okolna zubna kost, tako da je gingiva ima potpuno prirodan izgled i nema te sive boje. Takođe nam je jako značajno da taj cirkonijum ima veliku biokompatibilnost sa okolnim zubnim mesom, sa okolnom gingivom, što bi mi rekli voli ga ta okolna gingiva zubno meso i jako lepo urasta okolo njega. Tako da možemo da vidimo onako onu prirodnu svetlo-ružičastu boju. To nam je veoma značajno i kod tih nekih reakcija zapaljenskih koje mogu da nastanu i kod same estetike. Hteo bih da naglasim da je ovaj cirkonijumski implantat indikovan za nadoknadu zuba u prednjem delu vilice, za očnjake i za premolare. Još uvek nije moguće nadoknaditi sa cirkonijumskim implantatom zube u bočnoj regiji, sa ovim implantatom od kompanije Neodent, sa molarima, za sada. Koliko imam informacije, verovatno će i takav implantat uskoro biti izbačen na tržište. Isto tako, moguće je nadoknaditi gubitak i više zuba, i do to možemo i tri zuba u nizu kad fale da nadoknadimo, tako što ćemo ugraditi dva implantata, postaviti dve bele suprastrukture na ove implantate i napraviti most od tri člana, takozvanu all on four tehniku, koja podrazumeva nadoknadu svih zuba u jednoj vilici pomoću četiri implantata, još uvek, nažalost, nije moguće uraditi sa cirkonijumskim implantatima. Znači, za to se koriste isključivo titanijumski implantati velike dužine. Tako da, za sada sa cirkonijumskim implantatima samo pojedinačne zube nadoknađujemo ili eventualno gubitak do tri zuba u nizu. Uglavnom dobijamo veliku primarnu stabilnost posle ugradnje ovog implantata, moguće ga je ugraditi i posle vađenja zuba i isto tako pacijent može da dobije odmah privremeni zubi preko ovog implantata u roku od jednog ili dva dana. Tako da pratimo sve svetske trendove i možemo da vam pružimo jedan veoma moderan tretman i u našoj ordinaciji kao što se to radi i u svim poznatim drugim ordinacijama širom sveta. Važi, tako da vidimo se kod nas u Novom Sadu. Veliki pozdrav od mene.